Je li moguće da nisam pogodio Senegal? Koko... Upila je cijelu teglu, kuljem ti se. Za najpovoljniji, najpoznaniji i najrazvrsniji izbor dresova poštite sajt FYY Sport, link imate u opisu klipa. Veliki pozdrav svi rođaci, ja sam Iđo, dobrodošao moj kanal i danas radimo nastavak izvan ovom kanalu. Danas su ponovo u glavnoj ulazi ove ljutice ovdje, tako da, ako, mislim ne ptice, nego ljutice, da ne budu komentari, Iđo jede ptice. Znači, ako falimo tim, jedemo ovu peperonu ovdje, tako da, pogađamo timove iz ove sezone, tako da, ovo će vidjeti, vrate, nadam se lagano, pošto neću da idem ovo, mislim, ono, noć mi začepljen, kao što vidite, kako će da dišam lijepo poslije ovoga, kad mi ova ljutina razbije sinuse, znači, neće mi se više razbijeti nikad u životu, tako da, ako želite nastavak, e, da, vrate. Pravilo od prošlog klipa, ja vama ne tražim lajkove, jer nemam pravo, vi ste samo stare ljudi, niko vama ne može upravljati, pogotovo ne ja, tako da radite što hoćete, lajkujte, subscribeujte, što še, boli mu, vaša volja, da te čuš. Ja se samo molim da ovaj quiz bude normalan, da nema kretena od vlasnika, da nema glupi rešaka zbog koji će nismo šta mi dede fafarone, evo, molim. Glup! Pa da vidimo šta se radi u ovaj quiz, znači pogađamo timove 2020. godine, znači neću pozirat sad, ovo već vidimo šta je Wales, Engleska, Francuz napadač, ustali šta je ovo, vrate moj, Manchester United, ja mislim, vrate, ja mislim da jeste De Gea, Lindelof, znači ne jedem, ali ipak da ih otvorim, daj mi se, ovaj, mislim, one su od prošli put, tako kada valjda se nisu pokvarili, ovo je Manchester, to je to, hvala, ali ne hvala, doviđenja, ovaj, šta je ovo, ovo je, Barcelona, Artur, Suarez, Messi, Griezmann, De Jong, Busquets, brat, to je Barcelona, Barcelona, molim, zemavaš ti me, druže! I on hoće da mu ja jedem, malo! On... Ljudi! Znači, ja ne mogu vjerovat! Ja ne mogu vjerovat! Znači... Gospodin Mendy je radio izbeljivanje kože i pustio kosicu. Ramos je radio operaciju lica, šta znam, nema pojma ni ja. Courtois je radio, nema pojma ni ja šta, ali svejedno ovo vratio. Da li si realan, evo, da li si realan? A tamo sam htio! Tamo sam htio da kažem da će, da bude normalan kviz. Tamo sam htio da pohvalim urednika kviza kako je sad napravio cakum pakum, ali ovo mi uradiš. Ovo, loš start, druže. Greška u koracija majstore, tuđa lopta, ajmo, doviđenja. A šta je ovo, GDPR-o? Vidimo, Danca, Turčina, onaj, kako se zove, Križuškoglu, ovo je Leicester. Tako da, ovo je Leicester, vidimo, gore Tillemansa, Vardija i kompanija, ovo je Leicester, 100%, ako nije, idem 6 komada. Ajde da vidimo šta je. Da, zove se Sion, nikad nisam znao izgovoriti ime, jer najbolje ja zašto. Šta je ovo, ovo je Bayern, a? Coutinho, Lewandowski. Ovaj, Koman, Gnabry, brate, ovo je Bayern München, znači meni sljedeće usta ljuta kad se pomiris ovo, tako da ovo je Bayern München, nadam se ako nije, hvati puno, vidimo baš invalidaških grešaka, dobro, sve okej, znači nema više, moj dobri, šta je sad ovo, ovo je Real Madrid, ja mislim, brate, znači ovo je Real Madrid, ja mislim, da, tu jedna. Ne, ovo je PSG, brate. Ne, PSG! Na vas je u PSG, ovo je PSG, kako bi me zajebo, druže, ne! Ne, može, nije iđo prso toliko, mislim, jesam glup, ali ovo... Ovo me ne bi toliko mogo zajebat, a šta je ovo, ovo je Inter, brate. Je li ovo Inter jeste? Znači, ko je samo iz Austrije, tamo baš ne bi znao. Ali ovo je Inter, vidimo Škrinjara, vidimo Handanovića, Brozovića, sve. A da, onaj Lazaro, vrate, to je Austrijanac, to je Lautaro, Lukaku. Da vidimo dalje, šta je ovo sada, ovo je Gabon. Prošli put se bio zezno po tom pitanju, tako da sad ću biti apsolutno siguran. Mislim, kad sam pogađao timove od prošle godine, tako da ovo je 100% Arsenal. Jel' tako? Jel' tako? Pa tako je. Ozil, Lacazette, Pepe, Guendouzi. Znači, nisu falili igrače ko... O šta je sad ovo, moj bože dragi. Ovo je, e, ovo je Real Madrid, ovo je Real Madrid, tu ga je Hazard, tu je Benzo,
tu je onaj mali Vinicius ili Rodrigo, koji je Casemiro, Kroos, a njime napisao imena kako treba, jeli, znači vidimo Ramosa vratio se u prvobitni položaj, odnosno prvobitnu facu, tako da ovo je nevjerovatno zaista, šta je, kakav propust, a šta je ovo, vrate, ovo je, čekaj, Dortmund, Sancho, Royce, Azar, brat Hakimi, Guerrero, brate, ovo je Dortmund, ali gdje ga kad se rođe, više ne igra, nema mjesta, šta da vam kažem. Mislim, dobar je lik, ali nema mjesta da igra, pošto, druže moj, ovo je, to je Srbin, ovo je Ajax. Ovo je Ajax, zvete, Dušan Tadić je tu, tamo je Nereš, Zaješ, kako se god izgovara. To je također, Onana, znači ovo je, brate, Ajax 100%, Taljafiko i kompanija, jeste, brate, to je to. Ne jedemo, nula smo jeli, tako da ovo je bilo lagano, a ko je ovo, ko je ovo, evo ja ću da čuti, znači ovo je Liverpool, brate, ovo je, znači lagano, daj mi nešto teže, brate, nemoj da me brukaš, ja hoće feperone, jedem, a nema ništa, brate, kapiraš, znači ta ti je priča, brate, nije dobra, a Salah, Firmino, auto, dobro, a ovo, evo je teže, moglo biti, ali nije, znači Ščesni, Sandro, Delikt, Chiellini, Cuadrado, Pjanić, Matuidi, Bentancur, gospodin, Dybala, Juventus, da ne bude da nisam pogodio, Juventus, znači to je to, ovo je Tottenham, znači samo, znači jedna reprezentacija odaje sve, znači, tipa vidite Koranca na lijevo krilo, neće biti sigurno Chelsea, brate, nije sigurno Mount iz Koreje, brate, tako da ovo je, Tottenham jeste, dobro je, znači Mourinho je tu trener, ali dobro, dobro, to ćemo neki drugi klip, a šta je sad ovo, moj dobri? Ovo je moj mučeni Milan, znači samo sad ide novija verzija ovoga tima, umjesto Poljaka ide Švedska i umjesto ovoga desno, znači neću da komentarišem kakav je lik, ovo je Milan i raspada se i sve i želim u ovome desnom krilu sve najbolje i da napusti Milan što prije, tako da dobro, a šta je ovo brate, ovo je Atletico Madrid, vidimo Trippiera desno, vidimo Lemara, ako jeste on je, vidimo Moratu, vidimo Felixa Oblaka, onoga što je bio u Porto štopera, Lodi, lijevi bek, znači Party, to je to. Da, vrate, Felipe, zvorio sam ime, na vrh jezika bilo, tako da lagano. Šta je sad ovo, moj dobri, šta može bude ovo? Portugalac desno, Argentinac, Belgijanac, City, jeste, dobro, ovo je Manchester City, De Bruyne, Aguero, Sterling, Bernardo Silva, ovo je City, to je na neke dileme, lagano, ajde. Znači, tamo sam mislio da ću da jedem, znači sad bez zustavljena, bez ničega, znači pogađamo koji tim. O ne, ponovno reprezentacije, ovo je Srbija, vrate, Ljajić, Mitrović, Tadić, Kostić, vrate, Srbija. Cijelu sam noć učio, spremam se za ovaj klip, za ovaj kviz, satima i danima, znači, bukvalno ima da bude sve kako treba, 5 plus da dobijem, znači. Dobro, to je Brazil, ovo je Brazil, ovo je Brazil, jeste, dobro, znači, neće sigurno neko iz Argentine igrao samo Paulo, tako da, mislim, ono, ako mi kapirate da je na tom nivou, dobro, da, to sam pogodio, taj je Brazil, ovo je Njemačka, vrate. Znači, dominiraju njemački timovi, mislim, svi su njemački timovi, osim Real Madrida, da, i daj Bože da ovaj napadač peđe u Chelsea, tako da, ali dobro, to su neke želje za neki drugi period, ono šta da vam kažem, a pa da, vrate, Gnabry, Royce, Kroos, Kimmich, Ginter, Schule, Schlosterman, to je to, a ovaj, brat, šta je, koji ti ovo tim, šta je ovo, Francuska, nije, Liverpool, stani, Stoke, stani, aj, ne znam, jedem, ajde, glup sam. Senegal! Je li moguće da nisam pogodio Senegal? Au, mene, kako sam ja glup, još vidim, jao, nisam gledao nazad, ko je ni štopere, ništa, da sam povezao štopere iz Napolija, ovaj iz Liverpoola, znao bi kome se radi, ali nema veze. I čisto izvučem ovu najveću, ovo realno je, bote. Znači, ovo je... Nije isto kad se vrijeme zaustavlja i kad se ide sve ono u tranziciji, znači baš teže da imate malo manje vremena za razmišljati i tako to. Hajde, na zdravlje, živjeli. Koliko vode u sebi ima. Upila je cijelu teglu, kuljem ti se. Hvala ti, brate, iako nisi zaslužio da idem pošto si valio imena. Ovo je Portugal, aaa, dobre! Dobre, vrat, ovo je Portugal.
Tako da, ovdje sam se spasio, dobre. Pepe, Carvalho, Ronaldo, Felix, Bernardo Silva, to je to, ajmo dalje, daj mi da završavam ovaj kliz. Ovo je Holandija, dobra je. Ovo je Holandija, pišljeva. Znači, palio sam ono što nisam učio, nisam stigao da učim Afriku i te zemlje i obali me. To je bilo opet kraj knjige, tako da nisam to, mislim sam da to neće da pita. Ali dobro, ne veze, to je ta karma, ono što se ne uči, to dobijem na testa, što je ovo. Hrvatska, vrate, Hrvatska, neće sigurno braniti prvi golman Njemački u Dinamo, vrate. Mislim, ono, tu su vazda domaći golmani. Bio je onaj debil iz Porta prije, dobro, to je nebitno. Znači, ovo je Hrvatska, znači, Kramarić, Rebić i kompanija, jeste, dobro je, tu je Livaković na golu. Uff, šta je ovo moj dobri? Španija. Ovo je Španija. Nadam se da je Španija. Ako nije Španija, ja sam fasovo i ugaću sam ga. Daj mi Lenglea u Španiju ko što si zamijenio s Ramosom. Imam baš što će debil uradi, ajde. Dobar, ajde, sve je okej. Okay. Sa imenima, znači, onaj propust te pravi jedan put od 10 godina. Ovo je Francuska. Ja mislim, iako Žiru ne igra u Chelsea, ali u Chelsea, mislim, on je igra Chelsea, ali ne igra za Chelsea. Iđi će neki drugi tim. Ovo je Francuska, 100% je Francuska, i mora biti Francuska, i jeste Francuska, znači dobro je da ovo nije bila Francuska, pojavio bi sam sebi jezik, ovo je, šta je ovo moj dobri? Je li ovo Argentina moj dobri, a? A, šta misliš ti? Stani, da Argentina, date. 100% Argentina, ako nije ubit ću se. Kakav kreten, pa gdje je Messi, kakva Argentina, jesi vidio Messija, nisi, jesi vidio Aguera, nisi, kakva Argentina, kretenu, glupi, kad ti je brži jezik nego pamet, ja ne mogu, znači vidite vi ovo kretena, radite, dobro gledajte što ja radim, jer što god ja radio, vi nemojte da radite, pošto ja sam dobar primjer drugima da učim da mojim greškama, tako da, ovo je nešto blaža, ajde, vidi ovu sablja. Bilo je ovo također pred kraj knjige. Znači ono, nisam stigao ovo da naučim. Jer ono, mislim sad neće da pita, ali pitala je, ne bi da. Uruguay, ubit ću tako nije Uruguay. Bentancur, Muslera, Cavani, Suarez, mora biti Uruguay, prosto. Pa da. Da je Uruguay prosto, bi mu tamo dolećio, bi ga gađam da čim, evo kunenam se, šta je ovo? Ova Engleska, molim te da Engleska, hvala nam na ponudi, ali nećemo to uzeti. Ovo Engleska mora da bude. Ovo Engleska mora da bude, ako nije, zapalit ću sebe. 6 puta. Dobre. Uff, ja ne znam više šta da radimo, šta je ovo? Je li ovo Argentina? Je li, čekaj, jeste, ovo je Argentina sada. E, ovo je Argentina, ako ne bude Irak neki ili... Tri lijepe tamo, Argentina. Dobro je. Aguero nije tu. Ja mislim da je pošao u penziju nacionalno, tako da dobro. A šta je ovo, a? What is this? Okay, I don't understand, what's this? Italy, yeah. Yeah, Romagnoli, Sirigu, yeah, Italy. Chelsea, yeah, da, Italy. Italy bene, 100%, mora biti Italija, jeste, Chiesa, Immobile, Insigne, 100%, dobro je, grande, hvala, how many teams do you get correct? Ja sam ti, brate, pogodio sve osim 2, jesi kreten. Ja sam kreten. Neću ništa komentarisat, da ne bude ponovo na neki Balkanac ko prošli put, tako da, vi pišite komentare šta ste vi pogodili, šta ste promašili, šta je bilo najteže i jeste vi pojeli koliko feferona, pošto, ili, ovo je moj challenge, a možete i vi digate sa nečim slatkim, tipa, ako falite pojedete čokoladu i, sve ne, pa ćete onda sve faljavati, gadovi pokvareni. Šalim se malo ljudi, znači, kraj klipa, ovo je završeno kobno, ja sam mislio da neću jedem, ali jebi ga, jeo sam, tako da, više sreće drugi put, meni, radite što hoćete s lajkom i subscribe-om, briga me, onda da popijem malo jogurta da mi prođe ovo izgavlje, pošto pljujem vatru, znači, stavljuš upaljač, ovdje bi zapalio sve, vidimo se sutra u meme review, pozdrav!